Milekitić doživeo je veliku neprijatnost prošlog petka na nastupu u Bazelu, kada je na njega nasrnuo gost kafane u kojoj je nastupio popularni folker. Javnosti nepoznati muškarac prišao je pevaču, povukao ga, srušio sa bine i pao preko njega, nakon čega su reagovali pripadnici obezbeđenja kako bi sprečili još veći haos. Snimak okršaja preplavio je kako portale, tako i društvene mreže, a pevač u svojoj prvoj izjavi posle incidenta objasnio je šta se zapravo desilo. Pevam već 48 godina i nikada u životu neprijatnost ni najmanju nisam imao, sve do sada. Znate, ja sam iskusan, čim vidim da je neko ovakav ili onakav, da pokuša nešto, ja ne prilazim. Nema gde nisam pevao i za vreme rata, a ovako nešto nikada nisam doživeo. Započeo je Mile svoju ispovest. Pevao sam u petak uveče u Bazelu, došao je jedan gost i kaže, jel može ta i ta pesma? Ja mu kažem, sačekaj buraz, ne mogu da prekidam sad što pevam. Ja njemu lepo kažem, samo da završim ovo, ne mogu usred pesme da prekinem i da pevam drugu pesmu. Nije mi davao nikad znake da je agresivan. I on mene za ruka povuče na dole, bilo je tu par stepenika, ja sam sapleo i pao. Odmah je skočilo i obezbeđenje i sklonilo ga sa mene. Iz tog trenutka su ga izveli. Nije bilo udaraca, ali izašla je ta ružna slika. Na snimku to zaista izgleda tako. Povukao me Sabine iz revolta, video sam ja sa namerom da mi naudi. Ali verujte mi, da sam ja primetio nešto da psuje, da ima neke namere, da je agresivan, da me gleda, ja bih odmah rekao obezbeđenju, ali ništa nisam primetio. Samo sam mu najnormalnije rekao da ne mogu istog trenutka da mu otpevam pesmu koju je tražio, objašnjava Kitić. Bila je tu i njegova žena, počela je da kuka, plače, ma haos, evo meni telefoni non stop zvone. Svi su se potresli, pogotovo i moja Marta koja je videla snimak, a nije znala šta se kasnije desilo, da je sve okej. Okay. Završava Mile i dodaje da nikakve povrede nije zadobio, te da nije bilo potrebe da potraži lekarsku pomoć, već je uredno nastavio svoj nastup.